Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Razgovori sa povodom. A naš večerašnji gost je Zoran Vuletić, član glavnog odbora Liberalno-demokratske partije i član, jedan od osnivača opštinskog odbora LDP-a u opštini Zvezdara, a inače trenutno zamenik predsjednika opštine Zvezdara i kandidat za predsjednika opštine Zvezdara. Gospodine Vuletiću, dobrodošli u našu emisiju. Dobro večer, bolje vas našao. Da krenemo prvo od same Zvezdare. Za vreme ovog mandata u kome ste vršili dužnost zamenika predsjednika, došlo je do raznih kapitalnih investicija, ali najznačajnije su, podsjetite me, sportski centar Olimpus, je li tako, i ustanova za kulturu Vuk Karadžić. To su jedne od, da kažem, sportski centar Olimp i ustanova kulture Vuk Karadžić su javna preduzeća kojima gazduje i osnivač je opština Zvezdara. Tako da, jako smo ponosni na oba preduzeća i zaista smo sa puno pažnje i ljubavi i vere da to može da bude ovako kako sad izgleda i posvetili i dosta novca i dosta vremena i ta preduzeća zaista izgledaju preporođeno. Neću da kažem sebično da se sve to desilo samo u prethodne 4 godine dok sam ja bio tu. Praktično te promene ka boljem vremenu za ta dva preduzeća su počeli još pre 6-7 godina, a mi smo sada zaista ovo sada u punom kapacitetu samo priveli kraju i završili. Tako da ta dva preduzeća su potpuno osposobljena da samostalno sada vode svoj život. Hoću da kažem da ne mora za njihove zaposlene i za preduzeće da se izdvaja ništa kako bi se subvencionisala, mogu samostalno da žive. Recite nam za još o nekim drugim investicijama. Mogu da kažem samo otprilike šta je od najznačajnije. Znači, ustanova kulture Vuk Karadžić je kompletno renovirana. Renovirana je velika sala, renovirana je oni ljudi koji su nekad dolazili u ustanovu kulture Vuk. Ranije sećaju se da je tamo bio preseljen 90. godina teatar T. Postoji kult, sala kulta i postojala jedna sala mala bioskopska. Znači, to je sve renovirano potpuno, foaje je potpuno neprepoznatljiv. Govorim kao podsjetnik ljudima koji su to nekada videli kako izgledalo ili ako su dolazili zbog neke predstave ili nečega baš u Vuk. Sada sigurno ne bi to prepoznali, tako da mogu da kažem, pošto smo u predizbornoj kampanji u duhu nekog našeg naziva liste, i Vuk, a i Olim, preću kasnije šta se urađeno, doživao taj neki preokret. Pa mogu da vam kažem i za Olim, posle 40 godina su napravljeni praktično novi bazeni, pošto stari bazeni su raspukli još vrlo brzo posle pravljenja. Pokušale su neke sanacije da se urade, nije bilo moguće, tako da je voda oticala gotovo 30 godina, što znači samo 10 godina su ti bazeni bili potpuno u funkciji, a bez gubitaka, makar tih bazičnih gubitaka što se tiče oticanja vode. Zbog toga je moralo da se sve rasturi i napravi od početka. Zato kažem da nije izvršena rekonstrukcija bazena, nego da su napravljeni novi bazeni, što je bio još veći posao nego ih praviti na goloj ledini, jer je trebalo ovo sve srušiti, pa iz početka napraviti novo na tom mestu. Na to smo, recimo, zaista jako ponosni i mislim da je to velika stvar za ovu našu opštinsku upravu i može svima da nam služi na čast koji smo bili ove 4 godine, pa tako i nama iz LDP-a. Mogu da kažem da, možda malo sebično, da je to jedna od naših baš inicijativa koja je ovako realizovana od početka do kraja u ovom mandatu. A i sam sportski centar Olimp, svi ljudi koji gore su došli makar jednom, siguran sam da su ga zapamtili, jer se sveobuhvatno vodi briga o sportskom centru, od izgleda, da li se trava redovno šiša, redovno zaliva, smeće se uklanja i verujte mi da je pravo zadovoljstvo da se takva oaza sporta i zdravog života nalazi onako gore baš na Zvezdari, na brdu. I prevazišao je, ajde kažem tako, zvezdarski okvir, taj sportski centar postao je gradski centar, jer hiljade ljudi dolazi na Olimp. Upoznati ste sa problematikom opština na teritoriji grada Beograda. Recite mi, koliko je ta centralizacija, da li da kažem, nekima pomogla, a nekima odmogla u generalnom rešavanju problematike lokalnih samouprava?
Pa mislim da centralizacija sama po sebi retko kad može da donese nešto dobro. Ponekad i može, verovatno. Pretpostavljam da je to onim situacijama kad je mnogo veliki haos i veća anarhija koja ne dozvoljava čak ni da ta lična odgovornost neka kasnije bude smetnja ljudima koji su tako, ne mogu da kažem raspušteni, ali pušteni da sami odlučuju. Ali u svim drugim prilikama, to kod nas nije bio slučaj, ali u svim drugim prilikama svaka vrsta centralizacije je stezanje i na neki način oslobađa nas neke velike odgovornosti, jer uvek možemo se sakrijemo iza toga, pa mi nismo nadležni za ovo, nismo nadležni za ono. I onda time što je centralizowana neka stvar otišla u grad, bilo koja vrsta odlučivanja, nama daje neku komotniju i komforniju situaciju da lakše dajemo odgovore građanima, nismo za nešto odgovorni. E, sad, pošto se bavimo ovim poslom, ne bavimo se da bi samo primali tu platu koju primamo, nego valjda i nešto treba i da uradimo, pa onda u skladu sa tim i treba da damo neki odgovor da nešto možemo da pomognemo, da možemo nešto završimo, da uradimo, da poboljšamo i kvalitet života na toj opštini. Govorim sada o Zvezdari. Mi smo osnovali odeljenje za razvoj i mislim da smo jedina opština koja je u Beogradu osnovala to odeljenje sa idejom da ne dajemo nikada odgovore da nismo za nešto nadležni. Jer ljude uopšte ne zanima niti doživljavaju gradske opštine na taj način kao što je to opisano u statutu i u papirima po kojima je potpuna centralizacija i 90% stvari u stvari odlučuje grad o svim tim stvarima, a ne opština. Baš zato smo osnovali ovo odeljenje i to se pokazalo zaista fantastičnim. Imamo vrhunske rezultate kroz to odeljenje, iako mislim da ono može još malo da se poboljša sigurno, ali ova prva iskustva kažu da je to jako dobro. Znači, građani kad dođu sa bilo kojim problemom, mi ih uputimo, ako nije naša nadležnost, da podnesu zahtev tamo, ali taj zahtev kasnije mi iz opštine Prosleđujete. prosleđujemo, pratimo, insistiramo na rešavanju, tako da praktično kod nas kad dođu ljudi nikad ne dobiju odgovor da nismo za nešto nadležni, jer taj deo nadležnosti koja je u gradu, mi kasnije kroz naše službe, kroz našu ovu opštinu, praktično pružimo servis građanima da dođu lakše do tog što im je potrebno. Da li tu regrutovano osoblje već postojeće iz Tako opštinske je. uprave ili pa da li to vaša inicijativa LDP-a? Jeste, mogu da kažem da je zajednička inicijativa, jer mogu i kasnije da objasnim i kako dođe do mnogih, tako ljudi nekad mistifikuju kako se dolazi do nekih dogovora. Mislim da na lokalu presudno na efikasnost i na kvalitet rada utiču ljudi. Ljudi čine partije. Ako su ljudi radno sposobni i potpuno okej, ta opština siguran sam može lako da funkcioniše. To je kod nas bio slučaj. Jeste bila naša jedna od tih inicijativa i to da se formira odeljenje za razvoj. Nije bila naša inicijativa da se tako nazove, ali je bila naša inicijativa ajde da nešto uradimo, da ne dajemo odgovore da nismo nadležni. Pa je neko drugi krstio odeljenje da se tako zove, ali može se reći da jeste naša Pa inicijativa. jeste li to predlagali nekim drugim opštinama ili na gradskom nivou, to jest da se uvede kao jedno od obaveznih ove službi, jer ovako zvuči vrlo interesantno da se Pa, i u ostalim opštinama na teritoriji našeg grada. kao formu neke inicijative da im predložimo da to uvedu druge opštine, nismo, jer nekad ljudi odreaguju sujetno ili nešto tako, ali kao dobar primer kako radimo i šta radimo, jesmo o tome pričali i uvek pričamo. Znači, ne propuštamo priliku da naglasimo rezultate te odluke i tog odeljenja. E sad, ovi drugi kad čuju, ako prekopiraju, pa neka ga nazovu drugačije, nama je sve jedno, ali bi voleo da i te druge opštine tako nešto naprave u svojoj sredini. Naziv vaše kampanje je istina. Sve stranke će nedvosmisleno tvrditi da se bore za istinu, a vi imate baš naziv kampanje istina. U čemu se vaša istina razlikuje od nekih drugih u političkom bitisanju do današnje Pa Srbije? ja mislim da to možemo jedino da proverimo nekom retrospektivom. Recimo, unazad 5-6 godina, od kad je LDP nastao, LDP je nastao u jednom političkom prostoru koje su sve druge partije napustile.
kada ga je napustila Demokratska stranka, onda se napravio taj prostor gde su, eto tako, Čedomir Jovanović, još neki njegovi saradnici. Ja sam, eto, imao, sticam okolnosti sreće da sam bio jedan od osnivača na tom, u Domu omladine kada je LDP osnovan. Prosto to je jedan politički prostor koji su svi napustili, u kome smo mi počeli da pravimo našu stranku i zasnovana je isključivo na političkom programu koji nisu htele da realizuju, a znale su da kad tad moraju da realizuju ove druge. Govorim čak sad i o Demokratskoj stranci, jer da su hteli da nastave onaj put kojim je Demokratska stranka krenula od promena 5. oktobra pa do, recimo, izbora u decembru 2003. ne bi bilo potrebe da se formira LDP, pošto je DS 2003. u decembru malo napustio taj kurs, malo više. Kasnije u dve koalicione vlade sa DSS-om, LDP je prosto morao da nastane jer je potreba društva bila takva da neko ispuni taj politički prostor u kome smo mi nastali. I sad, ako posmatramo period do dana današnjeg, sve što je LDP govorio kroz svoje političke inicijative, kroz zakonske predloge, kroz prosto politički stav u vezi sa najbitnijim nacionalnim pitanjima, nikada nas vreme nije demantovalo. Složit ćete se sa mnom. Pre ili kasnije, uvek je uz teške pritiske i muke, koja god vlada da je bila, prihvatala ono što je LDP govorio godinama unapred. Tako da, mi možemo slobodno, hrabro da izađemo sa tim sloganom istina, jer do sada nas našu politiku i naš politički stav nijednom vreme nije demantovalo. Pomenuli ste nacionalne interese, apsolutno u to spadaju i teritorijalni interesi i ono za šta neki pojedinci, nebitno da li je većina, manjina, optužuju LDP da ne radi u tom nekom interesu, a pogotovo kad je u pitanju Kosovo. Vi ste za prihvatanje Ahtisarijevog plana, a gospodin Jovanović je naglasio da u suštini Ahtisarijevim planom Srbi bi imali mnogo više prava nego što ih imaju sada u ovakvom obliku, pa bih voljela da mi to malo elaborirate, da to pojasnimo gledalcima. Pa ja mislim da je pre svega vrhunski nacionalni interes da se, da tako kažem, iz određenih okolnosti koje su postavljene svuda oko nas, iz okolnosti gde smo mi izašli iz rata 90-ih na Kosovu sa celim svetom, postavimo sebi realne ciljeve, jer je, ja mislim, vrhunski interes ostvariti maksimum mogućeg. Maksimum mogućeg je, pretpostavljam, dorađeni Ahtisarijev plan, ako govorimo sad o Kosovu i ako govorimo u vezi sa tim nacionalnim interesom. Ono što je kod nas problem, što te velike šumove stvaraju sve druge partije, kažem sve druge partije, osim nas i osim koalicije Preokret koja je sada nastala, ti neki ljudi koji su definisali nacionalni interes isključivo kroz teritorije, ne shvataju da smo mi zbog tog nacionalnog interesa koji je bio još 90-ih postavljen na taj način izgubili pravo čak izgleda i na tu teritoriju, iako nismo morali, zbog toga što nismo znali normalno da se ponašamo sa ljudima koji žive na tom delu naše teritorije. Prema tome, prosto 90-ih godina smo toliko političkih grešaka napravili da nakon rata 99. godine, kad smo izašli iz Kumanovskog šatora, mi više nismo imali prostora da vodimo politiku drugačiju nego što je, recimo, okvir Ahtisarijevog plana. Može da se sigurno popravi kroz pregovore da se poboljša pozicija Srba u pokrajini, da se daju dovoljne garancije da su konstitutivni narod, da se daju garancije za našu baštinu dole do koje nam je jako stalo. Ali ako zamišljamo da možemo jednog dana samo da se malo još strpimo, da pretrpimo još malo ove muke u kojima živimo, pa će se promeniti neke svetske okolnosti, bojim se da ćemo i od ostatka Srbije da napravimo Kosovo. I sada u razmeđi između takvih interesa koje definišu svi drugi i interese koje definiše LDP, gde se u fokus stavlja čovek i u fokus se stavljaju naša deca i budućnost zemlje ove,
Ja mislim da nedvosmisleno je interes na našoj strani. Znači da je interes pravi ovaj koji mi opisujemo. Da li je lakše voditi politiku ako se opisuju interesi kao što ih opisuju svi drugi? Ja vas ubeđujem vas da jeste. Kao što ni mi nismo srećni zbog toga što ne može više od ovog što će verovatno na kraju i da bude. E sad, pošto svi znamo, i ovi drugi, sve ove političke stranke, i one znaju da će, da li samo je pitanje da li će za godinu ili 5 godina da shvate da je ovo maksimum interesa koji možemo da ostvarimo, da li ćemo da izgubimo tih 5 godina ili nećemo. Njih je baš briga, njima nije očigledno stalo do toga. Važno je da se dobiju izbori, pa da se nastavi po starom. Međutim, jako je važno i na koji način se dobiju izbori i sa kojom platformom. Ako se dobiju izbori na platformi da samo što se nisu promenile svetske okolnosti, strpite se još malo, mi ćemo morati još mnogo da čekamo da se to desi. I pomenuli ste platformu i koaliciju. Na čemu se zasniva u stvari ta platforma preokreta i otkud ta vrlo interesantna koalicija Bogata Srbija, SPO i LDP? Pa ja mogu samo da objasnim na jedan način otkud sada tako da na prvi pogled raznorodne stranke, a i u nekoj od svojih suština raznorodne partije u koaliciji Preokret. Vi se sećate prošle godine na koji način je vođena politika prema Kosovu, kako se krenulo prošlog leta od postavljanja barikada, pa kao preko barikada ćemo da ostvarimo, ne znam, nacionalne interese o kojima smo malo čas pričali, u tom nekom prostoru pojavila se vrlo ozbiljna pretnja da ćemo se trajno ili makar na duže vreme udaljiti od evropskih integracija koje su za nas zaista vrhunski nacionalni interes. Znači, za koaliciju Preokret, evroatlantske integracije su vrhunski nacionalni interes. Ako pođemo od toga da je to vrhunski nacionalni interes, onda ta jedna tačka nas je potpuno spojila, zanemarili smo neke ove naše razlike druge, jer smatramo da je to nešto što je najbitnije, da se ne odstupi sa tog kursa i da se što pre vratimo na taj kurs. Tako da je negde septembar, oktobar prošle godine započet proces pravljenja te koalicije Preokret, isključivo na tim osnovama. S tim što taj Preokret ne simbolizuje samo tu jednu temu, jer je nama potreban Preokret sveobuhvatan. I u privredi, i potpuni politički preokret, preokreti u sportu, preokreti u kulturi. A ako o tome pričamo, prva tačka je politički preokret. Da bismo došli do šansi i mogućnosti da o svim ovim drugim oblastima pričamo o preokretu. Znači, moramo prvu pretpostavku da otklonimo političke prepreke da bismo počeli da realizujemo, ajde, ne moram ni da kažem preokret, ali reforme u svim ovim drugim oblastima, jer su nam preko potrebne. Preko je potrebno privredi da se desi ta reforma i preokret, jer na ovakav način sa ovako glomaznim aparatom i sa javnim sektorom nereformisanim i sa ovoliko državnih firmi neće još dugo moći Srbija da izdrži. Bankrotiraćemo potpuno ako već i nismo. Sigurno postoje i neke tačke u kojima se dosta razlikujete, ali da se vratim baš na tu koaliciju koja je jako interesantna. Koje su vam dodirne tačke, recimo, pogotovo sa SPO-om koji je važio za jednu krajnje desničarsku partiju, dok ste vi ipak liberalna Da vam partija? kažem, ja se, ne mogu da kažem da se bavim politikom na ovaj način kakav se sad bavim od osnivanja LDP-a, ali se bavim detaljnim informisanjem i živim ovde u ovoj državi ceo svoj život od, recimo, 1991. godine. Tako da, kad me to pitate, pretpostavljam da mislite na onih par rečenica oko kojih je i sam predsednik SPO-a Vuk Drašković rekao da mi je sada ove pameti, nikada ne bih to napisao i nikada to ne bih izgovorio. Ali ono čega se ja sećam kao akter događaja, ja se sećam da je Vuk Drašković i SPO još 1992. godine se priklonio i Centru za antiratne akcije i da je učestvovao u svim antiratnim aktivnostima tokom 90. godina, da je 96. godine učestvovao u koaliciji Zajedno, da sve to vreme Srpski pokret obnove prati i onaj jedan građanski deo i građanske inicijative, da tako kažem, ljudske inicijative.
Mislim da nije fer ni prema SPO, ni Vuku Draškoviću da se to ne kaže. Uvek se ističe u prvi plan, a šta si rekao kad si bio onda u Sandžaku, a šta si napisao, ne znam, već u nekim novinama. A niko ne kaže od 92. godine, a ja znam da je to tako, sećamo se svi, može to lako da se proveri, da je on učestvovao u nizu manifestacija i događaja koje su organizovale i Žene u crnom i tadašnji Građanski savez Srbije na čelu sa Vesnom Pešić i građanske inicijative i mnoge nevladine organizacije. Tako da, kad sve to sagledamo, a ovo što vam ja kažem je istina, tu postoje dodirne tačke sa Vukom Draškovićem i SPO-om. Nismo mi ni toliko različiti. To što se razlikujemo u jednom delu ne znači da ne možemo da sarađujemo na najbitnijem delu. Mi moramo da shvatimo, bez obzira što smo dobili sada ovu kandidaturu oko koje smo se i okupili u preokretu, da i ta kandidatura sama po sebi ne znači mnogo. Znači, ali ne znači mnogo dok ne dobijemo datum za pregovore. I nekako još uvijek postoji ta potreba da neko organizovano i još više pritiska i gura i ovu drugu stranu da to prihvati. Pa Tomislav Nikolić pre samo 3-4 godine, šta je govorio? Ne treba nam Evropa, ne treba nam Amerika, ne treba nam ništa, gde je naš spas? Pa se čovek preko noći preokrenuo, probudio se, sad samo priča o Evropi. On je sad veći evropejac od nas, iako ne razume suštinu te Evrope. Ne razume suštinu tih evropskih vrednosti. Jer nije dovoljno samo se probudiš ujutru sa novim mozgom i resetovo se, kažeš, ovo sve što sam do sad radio je bilo, eto, isto je bilo super i u nacionalnom interesu, a sad je ovo, a ovo više nije. Pa mora makar da nam objasni kako se desila ta tranzicija preko noći. Kako je došao do tog mozga da je sada pravi interes biti u Evropskoj uniji. Do te mere da čak sad on još više postao veći evropejac od mnogih ljudi koji su ovde to 20 godina pričali. Dobili smo tu taj status kandidata i neki analitičari govore da su to pozitivni poeni za demokratsku stranku i da im to daje jednu dobru odskočnu liniju, odskočnu dasku za naredne izbore. Po vašem mišljenju, da li su oni dobili dosta poena tom kandidaturom ili je to jednostavno proizvod truda svih aktivnih partija i pozicije i opozicije u ovom poslednjem periodu? Ja ne znam da li je njima, da li je Demokratskoj stranci doneo, pretpostavljam da jeste. Ajde da tako kažem, nadam se da jeste, jer imamo poslednje istraživanja neka da ispod 50% ljudi je nekako već na ivici tu da je nešto protiv Evropske unije. Pojavio se evroskepticizam taj. Ja posmatram nekako malo drugačije sad i tu kandidaturu. Mislim da ne može jedna stranka da prihvati da je jedina zaslužna za tako nešto. Prosto to nije istina. Istina je, ako ćemo sada na tom stranačkom nivou da razmatramo tu temu, da je LDP presudno pomogao vladi Srbije u prethodnih godinu, dve dana na donošenju svih evropskih zakona. Mnoge evropske zakone sa te mape puta koja nas je vodila do kandidature, LDP i poslanici LDP-a su mnogo jasnije i mnogo zdušnije objašnjavali. Sa mnogo više entuzijazma i žara su išli u svaku emisiju kad im se ukazala prilika da promovišu to kao vrednost. Razumete? Tako da, tehnički samo izglasati neki zakon, a nakon toga ne pokušati da se objasni šta je korist od tog zakona ili od te neke evropske norme koja nam je na toj mapi puta, nema velike sreće. Na taj način se narod ne ubeđuju u tu evropsku ideju, ne ubeđuju u te evropske vrednosti. LDP, neću da kažem čak, bilo bi možda ružno da kažem da smo mi jedini zaslužni, ali smo presudno pomogli bar u 4-5 puta. Pa uzmite samo banalnu stvar. Kad je trebalo da se produže dokumenta i kad je trebalo da... Ko je presudno pomogao? Ko je presudno pomogao kad je pretilo da će da padne vlada, pa nas sad svi kritikuju zbog zakona o informisanju? Znači, da nismo pomogli u 4-5 puta vladi u parlamentu, mi danas ne bismo imali kandidaturu. A to niko ne kaže hvala LDP-u ili LDP sad presudno doprinuo tome. Mi našu politiku zasnivamo na
evropskom tom modelu i ponašamo se u parlamentu u skladu sa politikom, a ne u skladu sa tim ko podnosi tu inicijativu, pa da se na kalkulantski način odnosimo prema tome. Poštovani gledalci, napravit ćemo jednu malu pauzu, jedan kraći reklamni blok i nastavit ćemo dalje. Nastavljamo sa emisijom Razgovori sa povodom i podsjećam vas da je naš večerašnji gost Zoran Vuletić, član glavnog odbora Liberalno-demokratske partije, jedan od osnivača opštinskog odbora LDP-a na teritoriji opštine Zvezdara, zamenik predsednika opštine Zvezdara i kandidat za za predsednik. predsednika opštine Zvezdara. U prethodnom delu smo pomenuli taj evroskepticizam, to jest vi ste spomenuli taj evroskepticizam i da je on sad, da se sad nalazi na nekom gotovo pola-pola nivou. Šta je dovelo do toga? Ranije je većina stanovništva Srbije bila za Evropsku uniju. Da li je razlog tog evroskepticizma trenutna ekonomska kriza u kojoj se nalazi Evropa ili možda neka druga propaganda? Delimično sigurno da jeste razlog i ekonomska kriza koja je zahvatila ceo svet, pa tako i Evropu i Evropsku uniju. Ali što se nas tiče, siguran sam da taj evroskepticizam u poslednjih 10 godina, u stvari u poslednjih 6-7 godina, iz godine u godinu polako raste, zato što sve neke teške stvari, teške odluke koje mi u Srbiji treba da donesemo, a posledica su stvari koje smo radili tokom 90-ih godina, mislim na ratove, sankciju, mislim na delimično i novu temu koju smo pričali u prethodnom delu razgovora. Sve te teške stvari smo donosili u iznudi i to predstavljali, eto, mi to možda i ne bi, ali moramo zbog Evropske unije. Pa mi ne bismo da sarađujemo sa Haškim tribunalom, ali eto, ne možemo da postanemo kandidat ako ne predamo sve naše optuženike za Haški sud. Pa eto, mi ne bismo sproveli ovu meru štednje, racionalizaciju, ali nas na to tera MMF. I kada to traje u kontinuitetu od 6-7 godina, pa kad se još dosoli sa tim, eto, sad da bismo ušli u Evropsku uniju, moramo i da se odreknemo dela teritorije, pa moramo i da priznamo Kosovo, sve to kruni prosto taj entuzijazam evropski i to je potpuno razumljivo. Ja mislim i da je sadašnjih 50% dovoljno ako se budemo, ako napravimo taj preokret, pa krenemo da na pravi način prilazimo Evropi, da prilazimo Evropi kroz vrednosti, da prilazimo Evropi kroz šansu za svakog pojedinca, kroz šansu za naša preduzeća, za naše firme i na taj način da promovišemo mere i odluke koje donosimo, a ne na način da smo non stop nešto kažnjeni i da prosto stalno budemo u toj nekoj luzerskoj poziciji. Koliko će Srbiji pomoći članstvo u Evropskoj uniji i da li ćemo moći da nastavimo podjednako dobro da sarađujemo i sa, recimo, Rusijom, koja je jedno veliko tržište na koje mi tek u zadnjih nekoliko godina počinjemo polako da izlazimo. Da li tu može da se, da li možemo da balansiramo tu? Ja ne vidim razlog da mi ne sarađujemo potpuno normalno, a čak možda još i bolje sa Rusijom, ako smo član Evropske unije. Ja mogu da vam napravim jedno poređenje, ako želite, sa jednom komšinskom našom državom, recimo sa Rumunijom. Sticajem okolnosti pre ovog posla, ja sam se bavio u privatnoj firmi izvozom semena za Rumuniju, pa mogu kroz par primera prosto da vam navedem neke razlike prednosti firmi koje su u Rumuniji, koje su sad u Evropskoj uniji i nas ovde koji nismo. Može to da bude interesantno. Znači, Rumunija je ušla pre godinu dana u Evropsku uniju. Samim ulaskom u Evropsku uniju oni su se pripremali i svoju privredu i društvo za taj dan. Nisu doduše imali probleme kakve imamo mi, ali mogu i da kažem da su imali potencijala da imaju takve probleme, ali su imali mnogo efikasniju i pametniju političku elitu 90. godina, pa umesto da ulaze u te probleme, oni su ih rešavali na pravi i normalan način, za razliku od nas. Sada, recimo, rumunska firma, bilo koja, je prosto ravnopravna na tržištu od preko 500 miliona ljudi. Potpuno podleže svim zakonima i normama koje važe na celoj teritoriji Rumunije. I pošto se firma koja sam bio bavi izvozom semena, samo ću vam reći kolika je sad to razlika. Pre nego što su ušli u Evropsku uniju, bio je potpuno jedan metod rada,
od momenta kad su ušli u Evropsku uniju, sasvim drugačije. Sve rumunske firme su postale mnogo efikasnije, mnogo im je više, konkurencija ih je zatrpala, dostupnije im je sve i samim tim je nama otežan posao. Počev od, recimo, plaćanja PDV-a. Na tržištu Evropske unije PDV se plaća nakon realizacije fakture. Kod nas još uvek se plaća PDV Dobro. pri ispostavljanju fakture, a međutim kad se izvozi recimo u Rumuniju, van Evropske unije mora odmah da se plati PDV. Tako da svim našim firmama koje sad izvoze u Rumuniju, a bilo je dosta firmi, unapred moraju da kalkulišu sa tom barijerom, da moraju od partnera da traže da im plati PDV unapred. To je ogromna već prednost za našu konkurenciju koja je jača i bogatija u Evropskoj uniji, gde može čovek da kupi tamo bilo šta, a da ne plati PDV odmah. To je samo jedna mera. Plus postoje druge administrativne mere. Fitokontrola, kasnije carina, saglasnost iz ministarstva iz Bukurešta da može to seme da uveze. Ništa od tih administrativnih barijera ne postoji ako će da kupi seme od Francuza, Nemca, Italijana. Tako da, ono što ovde ljudi ne znaju, koliko privredi našoj koja je izvozno orijentisana, takva stvar otežava posao. A koliko olakšava kada si deo te jedne porodice od preko 500 miliona ljudi i kad si u uređenom sistemu gde su svi jednaki, gde svi imaju jednaku šansu. Prosto onda je samo na ličnoj inicijativi, na sposobnosti i onda u skladu sa sposobnostima je i bogat pojedinac i bogata firma. I ono što je neko moje iskustvo, da su sve te rumunske kompanije i rumunske firme iz godine u godinu bogatije i iz godine u godinu su i ti pojedinci samim tim bogatiji. Postaje prosto bogatije i to društvo. To sad govorimo samo o jednom delu, recimo, privrede, a tako i u svim drugim oblastima. Kao što, nažalost, postoje i primeri gde konkurenciju neko nije mogao da izdrži, firma je propala, ali je dobio šansu na nekoj drugoj strani. Možda će se snaći u nekoj drugoj oblasti ili na neki drugi način. Prosto to je nešto čemu i mi treba da težimo, a ne da kroz stalno neke negativne primere, kako sam malo pre objašnjavao, udaljavamo sebe od tih evropskih vrednosti, od tog evropskog modela. Koliko ulogu igra i da li uopšte igra ulogu činjenica da su naši ljudi ranije smatrali da onog momenta kada budemo ušli u Evropsku uniju da ćemo mi u startu primati recimo 1.000-2.000 evra platu, a da ćemo da nastavimo da radimo ovoliko koliko trenutno Da ne radimo. radimo, da ne kažem da ne radimo, i da su kasnije putem sredstava javnih informisanja videli da je velika razlika od zemlje do zemlje u osnovnim ličnim dohocima, znači od minimalnih ličnih dohodaka pa nadalje. Prosta je stvar. Vidite da je i kod njih takva situacija. Koliko radiš, toliko imaš. Oni koji su vredni imaju više, oni koji su disciplinovaniji sada imaju mnogo manje problema u ovoj krizi. Oni koji su mislili strateški imaju opet mnogo manje problema. Oni koji su se manje zaduživali, manje trošili iracionalno su u boljoj situaciji. To sad govorimo o Evropskoj uniji. Poznajem, eto, sticam okolnosti, prilike malo i u Španiji što se tiče privrede i u Grčkoj. A poznajem ih i u Nemačkoj, i u Rumuniji, sad sam malo čas rekao. Tako da, vidite sa kakvim problemima se susreće sada Grčka. Zbog nekontrolisanog trošenja niz godina unazad, zbog navika koje su stekli, u kakav su sada situaciju došli. Prosto to u Nemačkoj nije moglo da se desi. Ljudi su bili racionalni, trošili onoliko koliko mogu, nisu se zaduživali da bi trošili. Ja se bojim da je to ono što se sad nama dešava. Ja se bojim što se nama dešava da iracionalno i potpuno se olako odnosimo i prema tim kreditima i prema zaduživanju. Sad poslednji parlament kad je bio 1.400.000.000 evra je vlada Srbije dala garancije za naša javna preduzeća. Ta javna preduzeća, pa su onda to objasnili, nismo mi podigli kredit, nego smo samo dali garancije. Nije šija nego vrat, pa to je isto. Ako javno preduzeće nema da vraća ratu kredita kad dođe, ide iz budžeta. To je to. Znači, uzeli smo za 1.400.000.000 evra kredita. Ko će to da vraća?
niko nema taj strateški plan kad ćemo mi da dovedemo našu privredu da može da, ja slažem da se zadužimo, ali to mora da postoji racionalno zaduživanje i plan tog vraćanja tih para. Ne možemo više da očekujemo da ćemo ponovo da dobijemo otpise dugova kako smo dobili 2000. godine. Ili možda neko računa kad dođu ona srećna vremena da će i to da se desi. Pomenuli ste takođe evroatlantske integracije, što automatski nas asocira na NATO. Da li bi se Srbiji isplatilo u političko, ekonomsko, socijalnom smislu da se odrekne svoje vojne neutralnosti i pristupi NATO-u? Svakako da bi se isplatilo. Međutim, ta tema NATO je kod nas onako namerno se na takav način odnose pre svega ove sve ostale partije osim partija koje su okupljene u koaliciji Preokret, jer im je mnogo lakše da na emocijama naroda grade svoju politiku. Mislim da tu sreće neće biti za našu državu ako na tako emotivni način prilazimo toj temi NATO. Što se nas tiče iz Preokreta, mi smatramo da je preko potrebno da budemo deo tog saveza, jer taj savez ne, na neki vulgaran način, ako bi sad rekli, samo znači bombardovati neko kako ga opisuju sve ove druge, gotovo sve druge partije, ali niko ne kaže šta taj zaista savez i donosi. Donosi jednu sigurnost, donosi bezbednost. Članice NATO pakta su demokratske države, i samim tim su stabilnije države. Prosto su deo takođe jedne porodice uređenih i stabilnih zemalja. Solidarnost je nešto što je tamo jako izraženo. To je jedna vrhunska vrednost. Zašto se mi odričemo svega toga? Zbog toga što smo imali naopaku i pogrešnu politiku i zbog toga što je možda neko iz NATO imao naopaku i pogrešnu politiku, pa se sukobile te dve naopake politike, sukobile 99. godine. Mi moramo to da ostavimo za sobom i da pogledamo u budućnost. Ako pogledamo u budućnost, ako nam je vrhunski nacionalni interes i cilj članstvo u Evropskoj uniji, put preko NATO pakta nam to ubrzava. To je više nego dovoljno razloga da koalicija Preokret i stranke koje su u njoj imaju u svojoj agendi i taj deo NATO, da je neophodno i što pre tom savezu da se priklonimo i priključimo i da zanemarimo svoju vojnu neutralnost koja je prošvercovana uz odluku ili deklaraciju jednu o Kosovu, pa se sada držimo nje onako tvrdo. Mislim da nam je nacionalni interes ovo, tako da što se nas tiče, mi smo za ulazak u NATO pakt iz ovih razloga koje sam naveo. Na čemu se zasniva vaš predizborni program i sama ta platforma Preokreta? Koji su vam prioriteti? Pa evo, dobar deo toga smo već sad ispričali od NATO pakta, od nekih par primera u ekonomiji. To je sve deo politike koju predstavlja Preokret. Smatram da ono što nismo pomenuli u dosadašnjem razgovoru, a jako je bitno, odnosi u okruženju. Mi smo prosto prirodno vezani za sve te države na razne načine, od privrednog, kulturnog, istorijskog, i neophodno je da što pre sa njima relaksiramo i dovedemo odnose u što bolji položaj, kako bi se na taj način i privreda angažovala više i na tim tržištima. Jer na ovakav način, ako smo zatvoreni, kao što sada jesmo, sami sebi stvaramo barijere u odnosu na okruženje. Pa nemamo normalne odnose ni sa Crnom Gorom, ni sa Hrvatskom, ni sa Bosnom. Kosovo ću da izuzmem iz tog, da kažem sada, komšijskog okruženja. Kosovo je nešto što će morati da se reši na neki način. Ja se nadam da će se rešiti putem dogovora i gde će čovek biti u fokusu tog dogovora. Mi, ako ne, sa Makedonijom, ako dozvolimo da imamo zatvorene odnose prema okruženju, tržište od 7 miliona ljudi neće moći prosto da opstane i naše kompanije i naše firme izgubit će svrhu, neće prosto. Sada da se pojavi neki investitor ovde sa ne znam koliko miliona evra, prosto ne verujem da bi video svoj interes u šta da uloži ako ne može da napravi plan za koliko će on to da otplati, a ne može u zatvorenom društvu da pravi normalni i racionalan plan.
Pre svega, znači, moramo da relaksiramo odnose sa svojim okruženjem. Što bolji odnosi sa okruženjem, veća šansa za privredu. Što je veća šansa za privredu, bogatije je društvo. Što je bogatije društvo, slobodniji je i pojedinac. Lakše razmišlja o svemu. Ne razmišlja isto čovek koji ne zna šta će biti sa njim u nekom javnom preduzeću, da li će narednih 30 godina da prima 25 ili 28.000 dinara, ili je da se dođe do nekih mnogo boljih privrednih okolnosti, pa da postanu bogatija i privreda i društvo, pa i taj pojedinac. Priča se da recimo trenutno imamo jako loš zakon o javnim nabavkama i da kada bi se samo to regulisalo i kada bi se regulisali i te silne agencije koje trenutno postoje u Srbiji, da bi prihod u državnoj kasi iznosio preko pola milijarde evra, što bi bio značajan deo za ulaganje u privredu. Da li se i LDP slaže sa time i šta bi u stvari bio taj neki čarobni štapić koji bi pomogao u nekom oporavku ekonomije? Ja se slažem sa vama da je moguće poboljšati svaki zakon. Sigurno je moguće poboljšati zakon o javnim nabavkama, gde bi mogle da se izvrše uštede i da ostane više para u budžetu sa kojima bi se mnogo još više stvari uradilo. Siguran sam da je moguće poboljšati zakon. Ali ne, pretpostavljam da aludirate na centralni plan i program politički Srpske napredne stranke koja kaže mi kad dođemo menjamo zakon o javnim nabavkama i 600 miliona evra ostaje u državnoj kasi. To je onako olako vođenje politike i onako olako dato obećanje. Prvo, što oni nisu nikad ni izneli koje su to tačke i gde se menja, u kom delu se menja zakon pa da se uštedi tih 600 miliona evra na godišnjem nivou. I zasnivati kompletan preporod države i privrede na izmeni jednog zakona, ja bih voleo da je to moguće, ali to naravno nije moguće, kao što nije bilo moguće mnoge stvari koje su oni obećavali u prethodnih 20 godina. Ti ljudi se ne bave politikom unazad 2-3 godine, pa su sad s Marsa pali i sada sole pamet ovde drže političke lekcije svima ovde okolo sa pričama kako je neophodno promeniti zakon o javnim nabavkama i otvoriti kancelariju za brze odgovore gde bi došli ljudi da dobiju brz odgovor. To je onako suviše banalno za bavljanje politikom i predstavljanje programa. Ti ljudi nemaju nikakav program i njima je zato i lako da pričaju na ovakav način. Oni su se neodgovorno ponašali 90. godina, neodgovorno su se ponašali početkom 2000-ih i sad se neodgovorno ponašaju zato što ne saopštavaju istinu ovom društvu i narodu. Nije dovoljno promeniti zakon o Javnim javnim nabavkama. nabavkama i nije dovoljno otvoriti kancelariju za brze odgovore da bi ovde se napravio društveni i privredni preporod i da dođemo do bogatijeg pojedinca i slobodoumnijeg, što nam ja i da kažem, cilj. A po LDP-u šta treba uraditi da Po bi LDP-u se ekonomija oporavila? pre svega treba napraviti politički preokret, da se politika vodi na takav način da se ekonomija i privreda oslobađa tih političkih stega, da se napravi konkurencija. Konkurencija je ono što tera i privrednike i preduzetnike da se više angažuju. Mi ovde imamo sve manje i manje preduzetnika zato što prosto je postala društvena ambicija da se zaposlim u državnom ili nekom javnom preduzeću. Siguran sam se srećete svaki dan sa nekom molbom ili sa nekom žalbom nekog u svom okruženju, samo da mi je da se zaposlim ja neke državne firme. U Kolubari, na primjer. Recimo, dalje u Lazarevcu to je Kolubara, u Beogradu to je Galenika, JAT, Železnice Srbije, a ja sad postavljam pitanje da li je sreća zaposliti se i narednih 30 godina imati platu 27-8.000 dinara u prezaduženom preduzeću, u neefikasnom preduzeću, evo recimo u JAT-u. Zaposliti se u JAT-u, sad je to perspektiva velika. 25, 6, 7 hiljada dinara plata. Ne znam koliki je višak zaposlenih, zato što je iracionalno zapošljavanje. Imamo zastarele stare avione, neće niko da kupi uopšte to JAT preduzeće. I šta sad iz ugla korisnika možemo mi da konstatujemo? Da se jedino čime možemo da se podičimo je vozi nas nacionalni prevoznik JAT sa skupom kartom, sa gotovo nebezbednim avionom. Pitanje je, ajde ne kažem nebezbednim, verovatno se kontroliše u dobroj meri, ali sigurno starim avionom
I šta je sad bolje za nas koji koristimo avio prevoz? Da se vozimo sa nekim koji je drugog naziva u avionu koji je bezbedniji i sa jeftinijom kartom. Politika preokreta je isključivo zasnovana na promeni politike koja će dovesti do nove konkurencije, a konkurencija će da reši kasnije probleme na tržištu koji muče građane i jedino ne možemo ekonomiju nikako da odvojimo od politike. Ekonomija je sastavni deo politike i politika mora prva da se ovde promeni kako bi došlo do šanse da se promeni ekonomija. Da li to, ta tvrdnja je zasnovana recimo na tim nekim monopolima koji su trenutno u Srbiji i za koje se pretpostavlja da su u stvari drže te monopole uz amin vladajuće partije? Pa monopoli su posledica ovakve politike kakvu vodimo mi u poslednjih 10 godina. Uz politiku koju predlaže Preokret, a to je što brže evroatlantske integracije, kako idemo brže tim putem, u toj meri će i padati ove druge barijere koje se nalaze ovde u privredi, pa tako i monopoli. Jedno sa drugim je potpuno vezano i sistem spojenih sudova. Koliko je država zatvorenija, toliko ima više monopola. Koliko je država slobodnija, ima manje monopola, više konkurencije, više šansi za svakog pojedinca. Smatrate li da ćemo, jer to je jedan od uslova da uđemo u Evropsku uniju, da ćemo uspešno neku sledeću reformu pravosuđa obaviti, jer sva su svedočenja da ova reforma pravosuđa i nije baš protekla tako kako je Pa planirano. nekako i ta reforma pravosuđa je protekla onako kako je mogla da protekne verovatno u ovom momentu u našem društvu. I ja bih rekao da je to možda prvi dobar korak u toj reformi, a svakako da je potrebno još napraviti dobrih koraka kako bismo došli do potpuno efikasnog pravosuđa. Još uvek se dešavaju, ne bih da ulazim u slučajeve pojedinačne, ali svako malo imamo komentarišu se presude, komentariše se rad tužilaštva, tužilaca. Siguran sam da ovo što je do sada urađeno je prvi dobar korak u tom pravcu, a isto sam siguran da je neophodno još dosta takvih koraka da bismo imali potpuno efikasno pravosuđe koje će u skladu sa reči koju nosi i da funkcioniše. U toku razgovora ste pomenuli i zakon o informisanju, a sećamo se svi ovog incidenta sa Nikolaidisom i sad na izjavom vašeg predsednika Čedomira Jovanovića. Šta u stvari taj zakon o informisanju donosi medijima danas i da li su oni slobodni onoliko koliko bi trebalo i šta bi LDP učinio u tom slučaju da je na vlasti? Pa da vam kažem, LDP je u onom momentu podržao taj zakon o informisanju, ali ga nije podržao kako je u javnosti to predstavljeno u integralnoj verziji kako ga je vlada predložila. LDP je potpuno sa svoja dva amandmana relaksirao taj zakon o informisanju. LDP je, ako se sećate, kroz javnu raspravu sa novinskim udruženjima, sa javnim ličnostima, došao do ta dva amandmana koji su ubačeni u taj zakon i nakon toga LDP podržao da se izglasa taj zakon. Taj zakon, svedoci, vi ste novinar, da li znate jedan jedini primer koji je od vaših kolega stradao po tom zakonu? Ja ne znam ni jedan, napratim detaljno i političku scenu i medijsku scenu. Taj zakon je iskorišćen od nekih tabloidnih medija da se napada LDP, a u stvari je sasvim suprotno. LDP je potpuno relaksirao integralnu verziju zakona i u dogovoru sa novinskim udruženjem, nezavisnim udruženjem novinara Srbije, izglasao sa ta dva amandmana zakon. Ja ne bih mnogo ni ulazio u zakon o informisanju. Informisanje treba da bude potpuno slobodno
i bez slobodnog informisanja i bez slobodnih novinara sigurno ne možemo da budemo normalno društvo. I za kraj bih htela da vas pitam za stav vaše partije što se tiče obrazovanja, sistema obrazovanja. Da li je u ovakvom stanju kakvom je dovoljno i šta bi po vašem mišljenju trebalo da se promeni da bismo došli na neki nivo, već znamo da postoji i ta Bolonjska deklaracija, usvojena je odavno, ali i na drugim nekim nivoima obrazovanja, da li nam i šta nam fali? Pa, ja mislim da nam fali isto ono što nam kroz ovaj razgovor sve vreme oko ovih drugih tema i oblasti isto fali. Fali nam taj politički preokret i pretpostavka da postanemo malo bogatije društvo, pa da i prosveta postane samim tim malo bogatija, da se malo ljudi koji rade u prosveti okrenu više prosveti, a ne brigama oko sobstvene Egzistencije. egzistencije, pod broj 1 i pod broj 2, da se potrudimo da kad donesemo neki zakon i neku meru, da zaista izvučemo suštinu iz nje i da ne vulgarizujemo na način kako smo to do sad radili. Pa eto, sad usvojili smo Bolonjsku deklaraciju, a onda smo dobili gotovo najnižu ocenu za implementaciju te Bolonjske deklaracije. Skoro sam pročitao u novinama da smo jako nisko ocenjeni u primjeni te deklaracije. To znači da smo kompromitovali možda nešto što je bilo dobro, ili nismo dali dovoljan doprinos da to nešto što možda stvarno je došlo, usvojili smo, je neophodno doraditi, da mi sa našim inicijativama damo šta mislimo da je dobro da se doradi u toj deklaraciji. Tako da, hoću da vam kažem da svaki put prilazimo na pogrešan način i sa nekom skepsom nečemu što nam dolazi iz te Evrope. A siguran sam da sa promenom mentaliteta i sa promenom politike možemo da izvlačimo najbolje iz toga što dolazi, a ne da stalno tražimo neku zaveru u tome što je došlo. Ja vam se, gospodine Vuletiću, zahvaljujem što ste bili gost u našoj večerašnjoj emisiji. Zahvaljujem se i vama, poštovani gledaoci. Ovo bi bilo sve za večeras. Moje ime je Snežana Vukašinović. Pratite nas ponovo sledećeg utorka. Hvala Prijatno vam. veče i ostanite uz naš program. Hvala. Hvala.